Naseljena mesta se iz godine u godinu šire, pa je sve veći pritisak na reke, jer se u njih ispuštaju velike količine otpadnih voda. Takva je situacija i sa Zapadnom Moravom, u kojoj završava fekalna kanalizacija i svih gradova i opština koji pripadaju njenom slivu. Ovdje iza nas možete vidjeti jedan primjer kišne kanalizacije u koju je uključena fekalna kanalizacija, što je nedopustivo po svim standardima. Uvek su te dve kanalizacije odvojene, znači fekalna kanalizacija je fekalna, površinska služi samo za odvod površinske vode kad pada kiša. Ovdje se nalazimo praktično u sred sportskog centra Mladost i ovdje možete da osjetite i smrad te kanalizacije koja ulazi. Početkom 50. godina prošlog veka Čačak je počeo organizovano da gradi kanalizacionu mrežu. U međuvremenu se govorilo i o gradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, ali sve to je ostalo na priči. Čačak je propustio divnu priliku negde krajem 70. godina da dobije jedno savremeno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, jer tad u to vreme je Vodovod potpisao ugovor sa Energoprojektom za izgradnju postrojenja. Projekat je završen i revidiran negde 78. godine. Trebalo se krenuti u realizaciju tog projekta da do 85. godine bude završena prvih 5 faza, a do 2000. i ta 6. faza. Međutim, taj projekat, ni sam ne znam zbog čega, nikad nije izveden. Poslednjih godina pitanje izgradnje jednog takvog postrojenja ponovo je u žiži javnosti. Preko Švedske razvojne agencije SIDA opredeljeno je 350.000 evra kako bi se finansirala kompletna projektna dokumentacija za postrojenje za otpadne vode i 3 crpne stanice u Čačku. Urađeno je idejno rešenje, a ukoliko sve bude išlo po planu, za godinu dana bi se moglo krenuti sa izradom samog postrojenja za otpadne vode. Svakako će biti međunarodni tender, to je jako veliki posao. Vrednost čitavog posla jeste, znači čitavog postrojenja, 23 miliona eura. Kako će izgledati finansijska konstrukcija? Ja to sada u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, obzirom da gradonačelnik Čačka, gospodin Milun Todorović, još uvek nije zvanično potpisao tu finansijsku konstrukciju, još uvek teku pregovori. Od ovog projekta najveća su očekivanja ekoloških društava. Mi željno očekujemo kao ljubitelji ove reke i kao udruženja ekologa da se to desi. Nama nije ideja da napravimo fabriku spomenik, nego da uradimo fabriku koja će da prečisti svu tu otpadnu vodu. Tu apelujemo i na naše pravne subjekte koji funkcionišu i rade, koji su ozbiljni zagađivači, da razmišljaju na tu temu i da svako mora imati sopstveni prečistač, pogotovo ako je reč o ozbiljnoj tehnologiji koja podrazumeva da to imamo. Ali mislim da će ta svest sazreliti u ovom periodu i mislim da će tu biti jako značajnih pomaka po tom pitanju. Statistika pokazuje da se u Srbiji samo 16% otpadnih voda prerađuje, u rekama završava i oko 65% industrijskog otpada.